Zdravo svima, ja sam Nataša Nikolić i večeras ću vam pokazati mali projekat, odnosno proces fotosinteze. Za to bit će potrebna ova merica, jedna kašičica za mešanje, soda bikarbona, deterđent za pranje sudova, jedan list spanaća, ali pošto nisam imala spanać, uzela sam zelje, tako da može i zelje, nije bitno. Slamčica, špric, lampa, evo je ovde, i tajmer i list papira, to ću kasnije da objasnim. Prvo što treba da se uradi jeste da se sipa 500 ml vode, što ću upravo uraditi. Evo, ja sam sipala vodu. Onda treba 0,5 g sode bikarbone, što je prilike ovde jedna kašičica i to ću upravo uraditi. I par kapljica ovog deterđenta. Deterđent može bilo koji, to uopšte nije bitno. Ovako. Onda uzmete i promešate. Mešate malo duže i blago mešate. Da se ne bi stvarala pena na vrhu. Evo, ja sam to uradila. Ovo neće više biti potrebno. Sa strane da se stavi. Onda sada što ću uraditi jeste i izbušit ću ovom slamčicom par ovih malih diskova od ovog zelja. Ja sam to upravo uradila, listom neće biti više potreban. Sada ovi mali diskovi, koji izgledaju ovako, baš su mali, njih ću ubaciti u ovaj špric. Sada kada sam sve ove diskove ubacila, zatvorit ću špric i od ove smešat ću malo uzeti odavde. Dakle, otprilike. Pošto ovdje ima vazduha, to ću izbaciti. Nakon toga možete vidjeti da su svi ovi diskovi na vrhu ovog šprica. I sada ću bilo koji prst odavde, stavit ću ga na ovaj špric i klip ću povlačiti ka meni i da bih stvarala vakum. Kao što možete vidjeti i primetiti, ovi diskovi padaju na dno ovog šprica i naravno imaju i mehurići, mogu se primetiti i postupak se ponavlja sve dok svi diskovi ne padnu na dno ovog šprica, tako da ću to raditi par puta. I evo, možete vidjeti da su svi diskovi na dnu ovog šprica. Sada što ću raditi jeste, ovo ću isipati nazad u ovo, dakle vratit ću. Špric nam neće mi više biti potreban. I upalit ću ovu lampu. Ostavit ću ovako, bit ću uperena u ovo i uključit ću. Sada će mi biti potreban jedan tajmer, ja ću koristiti telefon. Također će i papir biti pored mene, da bih zabeležila koliko će se polovina ovih diskova ubačenih u ovoj smeši dospeti ka vrhu ove smeše.
ovim diskovima će biti potrebno par minuta da se dignu na vrh, tako da obaveštavaću vas povremeno kada se bude počelo dešavati. Evo, već tri diska su se popela ka vrhu. Možete ih ovdje videti. I sada čekamo još ostala dva diska. I svih pet diskova su se popela na vrhu ove smeše. Ukupno mi je trebalo 7 minuta. I pokazat ću vam da vidite kako to izgleda. Ovdje se mogu primetiti ovi diskovi koji su se popeli ka vrhu. Dole na dnu su ostale još 5 diskova, ali dovoljno je pola od njih da se popnu ka na vrhove smeše. Nadam se da vam se svidio ovaj mali interesantni projekat o fotosintezi koji sam vam pripremila večeras. Nadam se da ćemo se vidjeti drugom prilikom. Zdravo!